odmah ovak napravi, gle. Kako sam ti pokazao? Ta, zadnji kraj samo. Tako, bravo. Još. Dobro. Ajde, kaj je, tu ti je dobro za kurbat, ovdje. Jel ti je niži motor? Samo da ti ja pokažem sad, pusti, sve pusti. Bori se, gle Ante, nema sad kaj, ima, sve ima smisla, ti ćeš sve sad naučiš. Sad se učiš, jebi, gle, to ti je sad škola. Spusti nogicu, probaj. Moraš pasti, još nisi ni dan pom pao, koji ti kurac? Ha? Nogicu si podbaci unutra da te ne bude djevala. Drap. Jako. Idemo jači, bez gasa. Bez gasa, daš svaki put gasa.